zato što Story je, prosto sa njima dugo sarađujem i ja volim da ispoštujem sve ljudi koji su prema meni okej. Oni su to uvek bili, inače su, znamo, veliki brend, jako čitani, tako da sam došla da ih podržim i da im poželim se najljepše, naravno. Sredem nagradu i eto, to mi je... Story je objavio u prošlom broju i anime slike iz Dubaja. A evo i njenog komentara. Pa ne znam što vi meni recite. A ovo mi se po Dubaju? Pa eto, jako mi se da po Dubaji. Dubaj, fantastično. Da, baš je onako pomogu.